Mali Marko. Molim. Halo, dobar dan, ovdje je Marko. Da li je to frizerski salon? Frizerski salon, izvolite. Da li vi farbate kosu? Farbama, šta vam treba? Meni treba jedan savjet. Da? Kako da skinem i malin sa kose? Ovako, otiđite u apoteku, kupite medicinski benzin. Jel mogu da koristim ovaj tatin iz kola? Ne može, ne Znate može. o čemu se radi? Moja mala sestra ima istu frizuru kao Kleopatra, ali ima plavu kosu. Ja sam onda uzeo četku i malin i ofarbao sam joj kosu u crno. Gluposti, ja to ne znam čim ćete raditi sa malinom skidati, ne bi znala. Zaista, tako nešto u mojih 40 godina radnog staža nisam čula. Mogu da ga skinem benzinom? Ja ne znam, probajte, ali medicinski benzin, ne benzin za kola. Ne benzin za kola. Moraš otići u apoteku i kupiti medicinski benzin. Razumela? A što mislite da je ošišam? Otkud ja znam, ja ne znam šta da vam kažem. A da je dovedem kod vas da je... Ni slučajno. Ja to neću raditi, ne pada mi na pamet. Ja ne znam šta je to i pošto čuvaj da ja snosim neku odgovornost za nešto što ste vi uradili, ne pada mi na pamet. Jedino ako vam skine, to će biti medicinski, ali medicinski benzin iz apoteke i ništa drugo, jasno? Kakav benzin? Medicinski benzin. Pozdravljam, doviđenja. Uz osmeh život dobro zvuči.